U Maloj sali Skupštine opštine Plandište danas je upriličena svečanost dodele Vukovih diploma i nagrada najboljim učenicima opštine Plandište. Ove godine Vukove diplome dobilo je 14 svršenih osnovaca koji su ovom prilikom istakli da i nije bilo lako postići ovako veliki uspeh. Pozdravljam na učenje, mi nije bilo teško. I šta planiraš da upišeš? U Tesla, onaj novi smer za kompjutere, elektrotehničar i informacijone tehnologije. Je li bilo teško postići ovako jedan uspeh? Pa nije. Hoćeš da učiš? Ne. Koji ti je omiljeni predmet? Pa, matematika. U tom smislu da ćeš upisati nešto vezano za matematiku ili neki drugi smer? Ja ću isto u Tesli, elektrotehničar i informacijone. Mora dosta da se uči, ali uz puno truda i dobri su rezultati. Kaži mi, šta ti planiraš da upišeš? Gimnaziju ili medicinsku u Novom Sadu. Jeste bilo teže, ali kad se redovno uči, uz redovan rad, trud, sve se isplati na kraju. Šta ti planiraš da upišeš? Gimnaziju, najverovatnije prirodno-matematički smer, ali vidjet ćemo. Možeš ti da mi kažeš koliko ti ova nagrada znači? Pa znači za dalji uspeh i u budućnosti znači. Uz puno truda i rada nije bilo toliko teško. Šta ti planiraš da upišeš? Medicinsku školu u Vršcu. Osim Vukovih diploma, najbolji učenici dobili su knjige i novčanu nagradu, koju kao i prethodne godine dodeljuje opština Plandište. Opština kao i svakih godina i ove godine nagrađuje najbolje Vukovce. To je svake godine po 100.000, pa zavisno od broja učenika, pošto ih ove godine ima 14, znači po 7.000 svaki učenik dobija. Kao lokalna samouprava uvek smo izlazili u susret, izlazit ćemo i dalje i davat ćemo im te posticaje, ćemo dati da oni nastave sa njihovim učenjem. Naravno, ove godine imamo više nego prošle i to je svakako za ponos. I sve ovo će biti najbolje kada oni završe srednje škole, kada završe fakultet i kada se vrate u naše Plandište, bar polovina njih. A po tradiciji na kraju svečanosti usledilo je i zajedničko fotografisanje.